Ok, današnja tema, znači, ljudi koji pecaju ribe sa perajima. Pa ništa, šta ja mislim o njima? Pa, mislim su cool tipovi zato što vole pecanje. Oproste, da vas pitam nešto, da li znate, za daljinski sam kupio ove dve, da li će biti dole te debate? Da vidim. Pa trebaju dva, tri. Ova žena nema pojma, ne znam ja, važno će biti ovdje. Mislim da će biti okej. Ili su možda malo manje, ne znam, probajte. Trebalo je da budu, većina daljinskih to koristi. Hvala. Okej, znači, ljudi koji pecaju ove. Pa ništa, oni su cool, pošto vole prirodu, vole da borave u njoj, znači, voda opušta. Mirna je, a imaš naravno ručak kući, ribu. Jeste da riba sa perajima, ali je meso. Sad pitanje je da li je to meso otrovno, pošto voda je malo zagađena, ali dobro. Mada imaju i oni koji vole pecanje koje su kreteni koji idu, ne znam, zimi, koji idu po kiši, po snegu, mrznu se, bacaju tako svoje ovo zdravlje. Zašto? Ko zna? Strast.